Ja sam imam dobrodošli moj novi video. Ljudi, danas sam spremio jedno kratko obaveštenje kao što možete vidjeti po naslovu ovog videa. Šta ću ja vama danas pričati u ovom obaveštenju? Je to neki raspored snimanja u mom kanalu, zato što u zadnjih nedelju dana, znači ja sam izbacio 2 ili 3 klipa, često 3. I nisam izbacio posle toga 5 dana video. Jedan razlog je zato što me je mrzelo, drugi razlog je zato što sam bio napravio sa drugarima, jer je ostalo 9 dana do kraja letnjeg raspusta. Sve uzemo da pređem na tu temu, znači uskoro počinje škola, kao što rekih, i do kraja letnjeg raspusta prvo ću izbaciti jedno 4 ili 5 klipova, u zavisnosti znači kako će biti taj raspored snimanja. Znači pređemo prvo na njega. Raspored snimanja će biti do kraja ovog letnjeg raspusta, raspored snimanja će biti ponedeljak, sreda, petak, nedelja. I to vazi za ovu nedelju i za sledeću, pošto se sledeća nedelja završava letnji raspust u četvrtak, znači sledeću sredu će biti zadnji video. Znači, tada će izlaziti letnji raspust, znači ja ponovim ponedeljak, sreda, petak, nedelja. A kada počne škola, neću imati toliko vremena da snimam klipove, neću moći 4 klipa nedelja da održim, nego ću snimati petak, subota, nedelja i možda, to je retki slučaj, da ja izbacim možda klip tokom nedelje, možda u ponedeljak, ali to je sasvim ne mogu da obećam, tako da to ne verujem da ću ispuniti, ali ajde, ja ću se trudim ova 3 početna, odnosno ova 3 koja su obavezna, pa ću vidjeti da li taj jedan dodatni, da li ako stignem da ga izeditujem i to da ga snimim, pa ću ga izbaciti. To je taj neki raspored snimanja, pored toga nemam ništa drugo da kažem, aktivnost na kanalu je sasvim ok, hvala vam na 130 subscribera, odlični ste, idemo kod 200, polako, znači taj cilj moj se polako omogućava zahvaljujući vama, polako, korak po korak, znači ja sam to vam imao da kažem, znači samo se ne brini, znači kao bi ste vidio što ja izbacujem klipova. Nema veze, znači, taj raspored snimanja će biti i to ću ja da držim to, ako nekad ne ispoštujem, stvarno se izvinjavam, to znači da nisam imao vremena ili da me možda neka često čak mi mrzi da snimim klip, a neka me baš stvarno potera kao sad, ali sam imao 50 ovih pre ovoga grešaka, tako da možda napravim čak i neki klip greške sa ovog klipa, ali skrenuo sam sa teme. Takođe da vidite ovu Stuber i majicu, znači nju sam dobio sa kupa Coca-Cola Fan Arena koja je bila u Nišu 3. augusta, to je bilo pre skoro 20 dana, ali tek sam sad počeo da je nosim i hvala svim tim youtuberima, možda ću staviti neke slike ovde i ovde, pošto imam 4 slike sa tog skupa, znači vidjet ću da li ću to da radim i to je to što ja imam da kažem. Ako ti se svidio ovaj klip, znaš šta treba da radite, like, share, sub, mislim imamo nekom narednih klipova šta ga to da napravim. Pozdrav!